tu idemo desno, jel? Možemo pričati od modu. E pa to. I gledat krajolik. Može. Može.
Koliko imamo single tracka? Neki kilometar i pol. Aha. Ja mislim da je kilometar i 200, ja ne znam. Kilometar i 200, ja mislim, ne znam. Vidit ćemo.
Smo ovdje daleko. Nisi blizu. Može, može. Desno.
I šta je rekla ova u dućanu, ne može? Ne, ja vas ne mogu pustiti. Imate tu po nogu preko, ja govorim pa ne radi. Žao mi je. I jao, ljudi, kako? Gledajte, ona, jesi. Je li tako problem? Samo mi je to još jedan dokaz u kojoj zemlji živim. Je, znači, samo dobro volja. Istina. Da. A možda se boji covida pa onda zato ili nešto. Ima gluposti, nevjerojatno. Desno. Ovo je najbolji dio. Osim ovog Tome Vinkovića. Da. Skoro za ljetu, deda gleda dolje. Tamo idemo, jel? O! Super vožnja. Dobri, svaka čast. Bravo. Neobično. Da, svaka čast, fino vozi. Fino si odvozio, svaka čast.